Ja verujem u božanski tajming i verujem da se stvari događaju upravo kada je to najbolje za nas. Verujem da srećemo duše koje se uklapaju tačno u određeni trenutak našeg života. Bez obzira da li su došli da nas vole, uče, pomognu, osveste. Verujem da srećemo mnoge srodne duše tokom našeg života. Verujem da se povezujemo sa mnogo duša. I možda mi mislimo da smo baš sada slučajno sreli te osobe, ali zapravo to je u naše božansko vreme. Divine timing. Verujem univerzumu. Verujem da me dovodi u situacije koje dovode do mog buđenja, do mog osvešćivanja, do mog rasta. Čak i kada se dese teška i bolna iskustva, verujem da sam u njih dovedena za moje najveće dobro. Verujem da je svaka teška situacija bila ovde sa razlogom da ja ojačam. Uvek sam gledala znakove koje mi je univerzum dovodio na put. Molila sam se da budem voljena i da budem ponovo cela. I da sretnem nekoga ko će mi pružiti to, nekoga ko će me ispuniti. Ali samo ja mogu dati taj osjećaj sebi. Ceo moj život svodio se da tragam za osjećajem i se osjećam ispunjeno i celo, voljeno. Davala sam sve što sam mogla svima koje sam volela. Raspadala se puno puta na sitne deliće, trudeći se da druge učinim celim. I ti delići mene nestali su sa nestankom tih osoba iz mog života. Rekli su mi da budem jaka, da nije svako došao tu da ostane zauvek. Učili su me da mi srce i dalje bude otvoreno i da me drugi ne mogu baš uvek voleti onako kako sam ja u stanju voleti. Govorili su mi da budem strpljiva. Govorili su mi da učutkam taj negativni glas u sebi. Odrasla sam, sazrela sam. Ja sam zauvek tragalac. Tragalac za divnim dušama. Postoji puno naših srodnih duša. Postoje mnogi delovi mene koje još uvijek nisam otključala. Spremna sam da ih otključam, spremna sam da sretnem moje srodne duše. Živim u trenutku, volim ovaj trenutak.